U protekle dve godine, koliko traju zdravstveni problemi Petre Petrović, ona je pokazala veliku hrabrost i volju. U nastavku terapije, zbog komplikovane operacije, ovaj put hiruški zahvat treba da obave lekari u Turskoj, koji su upoznati sa Petrinim stanjem i prihvatili su da je leče. U prethodnom periodu na različite načine su prikupljana neophodna novčana sredstva za lečenje devojčice, tako što su bile organizovane brojne akcije u Vladičinom Hanu, ali i širom Srbije. Međutim, to nije bilo dovoljno. Petrino lečenje iziskuje veliku novčanu sumu. Jedna hemoterapija košta oko 30.000 evra, a kompletno lečenje 250. Sada je potrebno hitno platiti 45.000 evra za njen ostanak na klinici. Da bi Petra iz ove bitke, kao do sada, izašla kao pobednik, potrebno je da svako prema svojim mogućnostima da svoj doprinos toj borbi. Svi oni koji žele da ukažu pomoć, novac mogu da uplate na sledeći tekući račun. 205-9011-00-72-08-388-57. Postoji i opcija slanja SMS-a na broj 3030 sa sadržajem poruke 374. Organizator humanitarnog koncerta u Vladičinom Hanu, Konstantin Nikolić, pobrinuo se da uz pesmu i igru dragoj devojčici pomoć ukažu upravo njeni sugrađani. Podršku koncertu pružila je i Patriotska organizacija Srpska čast, kao i opština Vladičin Han. Iskoristio bih ovu priliku da vam se svima, prvo u ime Petre Petrović, u ime njene porodice, pa i u svoje lično ime, hvala vam što ste došli u velikom broju i ispoštovali mene, pa det i sve ostalo, koji su se trudili apsolutno, šta drugo da vam kažem, uživajte u daljem nastupima. Na sinoćnom koncertu prikupljeno je oko 2.500 evra, ali to nije dovoljno za nastavak lečenja male Petre. Organizator je apelovao na sve ljude dobre volje da udruženim snagama Petri omogućimo šansu za izlečenje i početak novog i bezbrižnog života.